Jer ako budeš gledao ono zadrugu i farmu i ostale gluposti, onda će i ti polako da postaješ to što gledaš tamo. Ali ako se budeš gledao Jovana Memedovića i neke sjajne primere koji dalje mogu se nađu kod nas, onda će i tvoj pogled na svet da bude malo drugačiji.